Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Novi soj koronavirusa identifikovan u Velikoj Britaniji može brže da se širi i trenutno se istražuje da li on izaziva veću stopu smrtnosti, saopštili su danas britanski zvaničnici. Kao što je saopšteno u ponedeljak, Zavod za javno zdravlje Velike Britanije je identifikovao novu varijantu korone proučavanja genoma virusa i trenutno se radi na detaljnim studijama osobina novog soja, rekao je danas načelnik državne zdravstvene službe Chris Whitty, a prenosi Reuters. On je dodao i da na osnovu svih raspoloživih podataka iz dosadašnjeg toka ispitivanja virusa, vladina savjetodavna medicinska grupa smatra da se novi soj može brže širiti. Ranije je potvrđeno da je u Velikoj Britaniji identifikovana nova varijanta koronavirusa za koju se veruje da je uzrokovala brže širenje zaraze na jugoistoku zemlje, navodi agencija.